Idemo dalje ovako u dobrom raspoloženju. Hvala Nikoli, naravno našem Geđi na prelijepim pesmama. Bio Geđa kod nas gost uvijek mnogo puta, će se društvo ovdje sa nama i vi ga puno volite kao i mi, naravno. A evo, dragi prijatelji, moram da predstavim mog istog prijatelja Miću Džoa. Želim ti dobro večer, Mićo. Dobro večer, Neđo. I dobrodošao. Bolje te našao i veoma mi je drago što ste me pozvali da gostujem sa ovako velikim ljudima kao što su preko puta mene. Pa znali smo mi, znali smo mi. Zato je direktor rekao, pozove ga. Dobro je, kaže Geđa, pa onda Dule i naš Miljka. Naravno, tu je Miljko, nema. Mnogo hvala za to, stvarno. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro i nama došli. Ko se nam, odakle se javljate? Javljam se iz Kule. Miljka, nas pri telefonu. Pozdravljam vas i vaše goste. Vidim da ih imate malo više. Da, pa. Sve ih pozdravljamo, svi su dobri. Htjela sam da, pošto smo deda i ja, danas toliko sretni, da podelimo sreću i sa vama. Naša dva unuka, jedan Nikola, drugi Dalibor, su diplomirali na fakultetima, oba dva. Jedan je ekonomski, drugi je grafički dizajn. Sa desetkom i mi smo jako zadovoljni. Svaka čast. Jeste, mi smo, a jedan ima 22 godine, a drugi 23. Da su živi i zdravi zajedno sa vama, svaka čast. Evo, Nikola kaže, Nikola mora biti desetke, nema. Jeste, da vas pozdravimo sve i da pesmu neku koja je prikladna za takve prilike otpevate po vašem izboru, po vašem programu ili već kako ide. Ali tek toliko da vas pozdravim. Svako dobro. Hvala. Živjeli u zdravlju, zdravlje se gledali, slušali, dobro nam došli, ovako dobro na raspoloženju. Evo, mi ćemo samo za trenutak malo da baviš se dugo već pevanjem. Pa, mogu ti reći, veoma dugo. Ali, nažalost, nisam baš neke rezultate postigao. Ja se nadam da će biti prilike i ja sam već i sa onim što sam do sada veoma zadovoljen, jer nadam se da sam skroman. Evo, Mićo, ako želiš nekog da pozdraviš, pozdravi, pa da krenemo na pesmu. Pa, pozdravljam sve ljude koji me znaju, normalno. Šta drugo? I koji vole tvoje pevanje? Normalno i koji vole. Prvo. Upamtimo dobro, dragi prijatelji, Mića, Džo, ovog trenutka samo za vas. Hvala lijepo.